Kolaps tokom podele budžeta novog vođe Mikice Bojanića došlo je do iznenadnog haosa između Sanje Grujić i Marka Stefanovića. Marko po besnerge Sanje uhvatila za vrat u svađi pa ju pogodio budžetom u glavu. Hoćeš da te bacim u bazen, ne možeš da me zezeš. Rekla si mi da se spremim za rođendan, na šta ti ličim ja? Neću da trpim da me maltretiraš, nećeš da me hvataš za vrat, urlao je Marko. Pogodio se me parom u glavu, odgovorila je Sanja. Dođi da pričamo, neću više ove scene da mi gledaju roditelje, rekla je Sanja kroz suze. Pa malo pre si mi rekla da nemam u čemu da pričamo. Ne pada mi na pamet da pričam sa tobom, rekao je Marko i otišao od nje. Marko se krenuo i vratio u kuću dok je Sanja ga dozivala.